Darko Pančev. Crvena zvezda je šampion Evrope! Crvena zvezda je pobednik kupa evropskih šampiona! Mihajlović u sredinu! Kako se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Srbije na terenu samo pobede. Jer ja sam zvezdaš od kad sam se rodio. Federacije, pogledajte oduševljenje tih naših zvezde trče tamo prema južnoj tribini da bi pozdravili sve verne pristalice koji su ovde, mora se priznati, krštali pretome do početnog trenutka, ali su izdržali sve i dočekali moment kada se treba da eksplodira.